Ćao, čao. Ćao. Dobrodošli u Razgibavanja, još jedna emisija. Još jedno u nizu, to je naše omiljeno. U ovoj nove sezoni, teo sam da kažem petoj, ne, peta je na radiju, druga je na televiziji. Planiramo još nekih 40 sezona i jednih i drugih. I opet neki tamo, kako da kažem, fenomenalni gosti. Naravno, ovaj put iznenađenje, odmah najavi gosta. Dva vrhunska čarobnjaka iz voza. Zbog kojih David Copperfield je navukao komplekse. Niže vrednosti. Pixi i Zeka! A se ljubite. Nije svadba, je. Ko na slavi. Kako me ovaj mali spopao odmah, jesi vidio? Ovako radi. Izvolite, momci. Hvala lepo. A mi smo moderni. Da, vidim ja. Svaka vam čast. Dobro došli. Bolje vas Što ste se lepo preobukli. Jel tako si mađoničari? Je to... Ne. Pa sad neko ovako. A ko je Pixi, ko je Zeka? A ko je Dare, a ko je Mare? Ja sam Dare, on je... A ti si Mare. Ja sam On je, Mare. da. Ti si beše A ti si Pixi. Zeka. Tako je. Ti si Pixi. Čekaj, ti si... A ti Savićević, a on Pančev. Kako vas razlikuju? Vi gotovo da ste identični, brate. Pa ne znam, verovatno po mladežu. Pretpostavljam... Na leđima. Na leđima. To. Dobro, da znam samo. I šta vi kao znate neke trikove, šta? Pa neki. Pa možemo da vam pokažemo nešto. Imate neke fore, Hoćete a? nekog iz publike da mi izvučemo? Pa treba nam jedan mali asistent. Pa evo ga. Pa jeste, je. Aplauz. Čekaj, dođi vam. Stani ovdje. Slušaj. Bravo, evo ga. Brate. Dozvoli da ti ja prvi čestitam. Ovo je prvi manji čovek koga sam upoznao tebe. Ovo je fenomenalno. Čekaj, stani, ali on nije mali. Nego je nizak. Ne. On je juče bio visok. 2 metra, ozbiljno. Imao sam crnu kosu, crne oči. Pa šta se desilo? Pa kupao se i skupio se od pranja. Loš materijal, Pa nemoj sintetika na je. 4 stepeni. Uzmi, Ko da sam pranje kod Kineza. Uzmi omekšivače, smo rekli. Evo vam ga Stvarno asistent. meni, šta ja? Ajde vidimo Zato je on šta. nas zvao u emisiju, zato što sam ja niže od njega, to je to. A čekaj, šta će učiniti? Da ja nestanem? Stani ovdje u sredinu. Nemoj da ga pretvorite u žabca. Ajde, stani. Slušaj, opusti se kao kod zubara, pošto ne možeš kao kod ginekologa, normalno. Može kao kod urologa. Da. Hoćete da raširim noge, što? Šta treba da radim? Ništa, ti ćeš da stojiš tu, daj ovaj... Čekaj, prvo ovako. Što mi Da ne vidi on... Šta ne sme da vidi? Pa kako ja da vidim onda? Pazi, ovaj A šal... zato što ćeš da pobegneš odmah kad Vidjet ću vidiš ja šta pa ti ću da ti prepričam posle emisije. Brate, ja moram da čekam sljedeći put kad to bude prikazivano pa da vidim. Tu sam ja, ne brini ništa. Sve ću da ti prepričam. Ako krenu da me povređuju, ti stani. Ne, neće. Jesi spreman? Nisam, ali ajde, šta Nije sad? spreman, pazi, ali ajde ovako. Nećemo prvo ovo, viš to, kroz vrat, ali nećemo to da radimo. Nego ćemo da ti vežemo oči. Nemoj da gledaš. Ali veži preko ušiju da mi ne vire uši. Vežimo preko ušiju. Jel vidiš nešto? Što se ne seti smo da zovemo neku narodnu... Ne vidim ništa, ne čujem ništa, brate. Eto, i taman, i bolje, i lepše. A, vidi, Biće ti lakše. hoće da gvirivamo. A zašto nisam imao neku devojku iz publike da ja mogu ovako da... Pa da prepoznaš koja je. Ali mora nešto da ostane za mađioničara, ajde, ne možeš ti Dobro, sad. ajde. Ali si stego... Dobro je, ajde, šta Dobio ne sam, dobio sam čega odvezati. Kako, jesi tu? Tu sam. Dobro je. Nešto mi je podcrveneo, zaustavili ste mu dovod krvi u mozak. Mare, to je zaustavljeno davno. Bolje što ovo ne vidiš. Ovako, nežno. Šta, brate, Nežno, šta? rukicu ovde. Ništa, samo ti uživaj. A šta radite? I to desnu ruku. Desnu ruku. A šta radite stvarno? Ništa, samo ti lepo, uživaj. lepo. Prva A ljubav. šta treba da radim? Šta je Ništa, to? Neka ništa. kutija? Trebaš da ništa, pa evo sad... Jesi spreman? Jesi, ovako. 3, 4, sad. Čekaj. Šta bre, ovo bre? Nije ništa, dobro je. Jeste normalni vas dvojica? Ja bre. Malo je greška. Ja, brate. Neće ništa da te boli. Ja! Pa vi niste normalni bre. Ponekad nam trik ne uspe. Dobro je, ne brini se, ništa. Dobro si prošao. Da ostavimo. Dobro si prošao, Sreća uspela na magija, Brate, što niste rekli da se šibamo, nego što je ovako na kvarnjaka, brate. Dobro, izrasla ti nova ruka. Jesi živ, šta? Dobro. Aj, molim A vas, vidi, još jedan aplauz za čoveka.
Nema svako ruku za ovu stvar. Da vam kažem, vratite mi prsten, mazali ste mi prsten. Ubićete žena. Mazali mi prsten. Vidiš šta su Sad radili? možeš ponovo da se ženiš. A mi mislili mađioničari, ono obično lopuže. A pazi, a sad mogu neke stvari koje pre nisam mogao. Da. Mogu sviram klavir. Posle idemo, radimo ono Banjica, Novi Beograd u autobusu, tako ako nas neko vidi. Nova ruka. Prsten da mi vratite. Izvolite, momci. Imamo i mi neke trikove, stvarno su to trikovi. Ovo su, Marija i jedan drugog izazivamo. Jer godinama nešto kao slažemo se, zajedno radimo. Nikako jedan drugom da počnemo smeštamo koske. I to smo rešili u ovoj sezoni. Da. Ste čekali do sad? Pa ne znamo ni ne mi šta smo znam, čekali, ne znamo zagrevali ni smo mi, se da. valjda. Evo, Dare vama sad pomaga u ovom zadatku, inače on radi još neke luđe stvari koje sam joj, naravno, ja zadao. Pošto on ne voleo kao mali da pravi neke sulude varijante i ja se setim da mi jednom to pričao i dam mu to kao izazov baš da vidimo kao kako mali. će da, baš da vidimo. Čekaj, pa on i sad onda radi sulude stvari kao mali. Da. Isto Isto to radi. Nije ništa menjao. Ajmo. Ja sam od mog kolege Mareta dobio izazov da postanem ninja. Ali pravi ninja, sa sve oružjem. I zato sam došao u tržni centar ovde da se opremim. Sada ćete vidjeti nešto što nikom ne smete da kažete, jer ko vidi ninjino lice, umreće u najgorim mukama. Ajde, čujemo. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a step, kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Yeah. But they fought with expert timing. There was funky Billy Chin. Let's get it on. We took a bow and made a stand. Started swaying with the hand. Sudden motion made me skip. Now we're into a brand new trick. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they did it with expert timing. Oh, yeah. Uzimam je. Moram nešto da kažem. Vidio, našli ste se. Moram Zeka da vam Podsjetio si me na mene. Zeka kad je bio mali, imao je samo 17 godina. I on je izigravao ninđu tamo Pa po svom bio kraju. sam klinac 17 godina, Pa znaš stvarno. ti kako je moja žena idem ulicom, znači ja idem ovako. Evo, odavde, ovako. A ima i onaj rad. Ajde, odavde. da. To E, kad to ide, sam ja to kad se gledao. napred ide. Ja sam volao te ninja filmove. I ja Uvijek sam sam da volao. budem ninja. I ja sam teo. I onda sam se preoblačio tako kao A ti gde si ninja. ti A bio bio? klinac 17 godina. A bio klinac 17 Možda sam te viđao, Pa moguće. Ali nisam te vidio da si se krio, ti si isto. Pa mogu, ti si bio negde tamo Zemun, Zemun, Novi Zemun. Beograd, pa da. A zato ispričaj ono kupatilo šta si radili.
mene uvek fasciniralo to kako oni nestanu, znaš, bace neki prah i mene. nestanu. I ja odem u kujnu, uzem od Keve brašno, malo stavim u džep. I rekao, sad ću ja, međutim, neću tu da me niko vidi, odem u kupatilo, zaključam se, stanem u kupatilo, uzem onaj prah, bacim odavde i skočim kao da nestanem. nestaneš. Okliznem se i od mašinu, znači, leđa su me bolila 2 dana, znači. Tu se završila njegova ninja karijera. Kao ninja. Moj ninja, da. A dobro, bio klinac 17 godina. Da, ja sam imao 24, nije. Nije lako biti ninja, nije. Ne, ja sam posle i filmova s Bruce Lee-em isto se šunjao po Zemunu. Baba mi kupila, sašila mi kimono kao Bruce Lee. Ko idiot idem po Zemunu. Bele čarape, špagirice, crne, idem tako. Sreća, ja sam gledao fudbal. Zato je on ovako uigran. Vidio ja znam sve fore. A dobro, ja sam njemu teo da vratim, kad smo radili te izazove, smišljao sam šta, pošto niko nije znao do samog snimanja šta mora da radi. Tek mu na snimanju kažem šta treba da radimo. Tu nam je pomagao naš prijatelj Žilijen, bez koga ne bismo ovo mogli da izvedemo, jer neke stvari smo radili naravno i kao skrivena kamera. Međutim, Maretu smo hteli da uvolimo odavno kosku, pošto on stalno kuka na pumpadžije, te ovo mu ne valja, te ovo mu ne... Smislim se nešto smo smislili da se događa na benzinskoj pumpi. Evo, sad ću onda vam objasniti stvari šta je zapravo on morao da uradi u ovom izazovu, šta je bio izazov? u kom je jedva izvukao živu glavu. Dakle, zadatak koji mi je Dare zadao jeste da se ubacim na benzinsku pumpu kao radnik benzinske pumpe i umjesto da čistim ljudima šoferke, ja ću da im prljam šoferke blatom. Ako slučajno ovo ne bude dovoljno, ja ću uzimati zemlju pa ću im bacati direktno na šoferku. Vidi, mogu samo da operem šoferku. Hvala ti. Izvoli. Ovo je koliko daš, mislim, 10, 15, 20 dinara, mislim, to sad zavisi koliko može, znaš. Čekaj, tako je, čemu je faza ovo? Šta je kono? Što hoćeš, da izbrišem malo? Pa evo, ako nisi zadovoljan, ću malo da ga dobrišem. Evo, brate, neki moji drugari koji su te naveli na ovo, jel? Čeče, vidiš da sam radnik pumpe. Ne znam nisam već šta celog da ga operem za te pare. Ali pokažem mi to tvoj menadžer ovdje, pokažem mi kako si ovo radio. Što? Ovo stano stvari, to je čisto. Čisto je jedino, onda evo malo ovdje. To je to. Sad ćemo da razgovaramo, da vidimo, da ocenimo tvoj rad ovdje. Što? Šta je, nisi zadovoljan? Šta mu fali? Ajde, sad ću da pokažem svom menadžeru kako si očistio, pa... Čeka, što? Nagradim kako treba. Čekaj, šta? Pa šta mu fali? Čekaj, bre, ej! Stani! Dobar. Moga vidiš da čist, proščiš, a to čist, to si mi vode po. Znači, se ide ako ćeš malo da ga osušim. Što te prvi, kako si mi to uradio? Kako si mi to lepo bilo, kako si mi to uradio? Kako mi to pare dam? Kako mi te pare? Kako si mi uradio? Da se ljudi to otpiši, mislim, pravi misli. Nama niko se ne ljuti, mislim, ima čisti Isto misli. mi uče to. Ima čisti misli, mi to lepo čovjek. Evo malo da ovako, ali to blato nije bilo tako. To ti je to, evo. Ovo je pravo, ovo je nevjerovatno. Evo ti je, ovo je nevjerovatno. Znaš šta je
svi na čistom isto. Čekaj. Što se ljuti? Daj. Dobro, ne mora 5 dinara, daj 10. Što da me prebije, brate, pa ti služi. Dobro si prošao je. Ovo je Srbija. Pritom još kao varijanta, idi ovog sad, vidi ovaj kakav Nije ćelav, smeo, njega, jedan je izleteo. Nemo njega, Njega nismo idi smeli. njega, on je super, da. Pogledajmo akciju koju ja i Marko podržavamo, a verujem da ćete i vas dvojica, jer ovo je jako bitno i vrlo ozbiljna stvar. Molim vas, pogledajte. Zbog nevezivanja pertli u Srbiji u 2012. godini saplalo se 1514 ljudi. Od toga 724, odnosno 46,8, samo u Knez Mihajlovoj. U istom periodu obe patike je izgubilo 25 tinejdžera, a njih 154 po jednu cipelu. Dragi prijatelji, brojevi koje ste videli nisu samo obična statistika. Shvatimo ih ozbiljno. Reč je o firmiranim patikama i cipelama. Nije teško vezati pertle. To je samo jedan trenutak koji može spasiti našu obuću. Vežimo pertle. Budimo odgovorni. Poštujmo pertle. Mentalno razgibavanje. Agencija za vezivanje pertli. Svaki aplauz. A ja nemam pertle. Da vezujete pertle. Da vezujete pertle, ne pomerajte se, vraćamo se odmah. Dakle, dobrodošli nazad naši gosti Piksi, Zeka, mađioničari, čarobnjaci Talenti za gluposti. i veliki šarmeri. Stvari, oni su predratni švaleri. Mora pustiti one brčiće. Trebaju vam samo brčići. Da. Pa da budete kao Gaga Nikolić iz Ko to tamo peva. Predratni Šlager švaleri. pevač, šlager mađioničar. Šlager mađionič. Sad, pošto je Dare meni onaj izazov dao prethodni, onda u narednom ja sam razmišljao šta da radim kad budemo sledeći put izašli napolje. I onda sam se setio, pošto on stalno ima tu priču kako je on Šmele Gracijani, kao ima čime da se pohvali. I onda sam mu ja zadao jedan izazov gde će da pokaže... Ubio me. Gde će da pokaže svu svoju veštinu, talenat, raskoš. Wow. Ajde da vidimo. Dobio sam zadatak od ovog mog kolege Mareta, izazov da go pređem raskrsnicu. Sad ću vam pokazati da sam zaista go. To je samo parče, posle ćete vidjeti sve ostalo. Idem da obavim ovo dok me ne uhapse. Što ja stalno s policijom imam probleme, ja sam primetio to. U svakom klipu mene policija vija. Ajde će ja odog da radim. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. So sexy it hurts, and I am too sexy for Milan. And I am too sexy for your party, too sexy for your party. No way I'm disco dancing. I'm a model, you know what I mean. And I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk. On the catwalk, yeah. I do my little turn on the catwalk. Sexy by far, and I'm too sexy for this song. Neka.
Daj crno maramče. Ali ja sam se njemu osvetio. Ja sam insistirao da to bude bez ove kocke, ali su mi rekli ne može zbog Pazi, termina Kako kad si se mu se prikazuje. osvetio posle ovoga? Ne Veruj znam, mi, stvarno. ja sam smišljao noćima, danima, smišljao sam kako da ovom mom idiotskom kolegi uvalim nešto što nikad neće zaboraviti. I neće. A sad ćete da vidite šta se desilo i šta sam smislio. A jesi stvarno bio go malo pre? Stvarno sam I bio biće necenzurisana verzija Biće na YouTube-u vidjet ćeš. necenzurisana verzija. Da. Brate, nemam problem uopšte. Šta sad? Mislim, Sreća tvoja, ja ne bi smeo se kinem. pa, da ti kažem, nemoj da misliš da je kod mene to veće, nego jednostavno nemam blama sada. Nemaš A i vadim se na hladnoću, znaš. Baš je bilo gladno. Hladno je bilo. Zato je bio vrlo osvetnički raspoložen. Zato njemu nije bilo hladno i ja sam mu, veruj mi, ovo sam mu vratio, izazov imao, mnogo je Jel to bolestan. ono koliko je tebi bilo hladno, njemu bilo vruće? Gledaj. Još Pa gore, bilo mu je još vruće. gore. Pogledaj to, Ekli. Vi ste kraljevi. Dakle, verujem da ste šokirani ovim što vidite, i ja sam, ali ovo je deo mog izazova. Dakle, moj izazov je da obučen ovako kao prostitutka na putu nađem bar jednu mušteriju. Dakle, bar jednu, i čim nađem jednu mušteriju, ispunio sam zadatak. E sad ćemo da vidimo koji će lepotan da naići. Ajde. Platio, šta? Evo i mi. Pite ga pošto, ima 2 tarife, jedna od 2000, jedna od 1000. Šta? Bilo je vrlo interesantno, vrlo zanimljivo. I sa ovim tipom u autu. Ja i Sale smo to ga nek ostane ostavili. moja mala tajna. Ja i Sale smo ga ostavili, bili smo nekih, koliko je Sale, 70 metara od njega, ali je Sale približio ono kao krupnjak. Kaže, Sale, bit će tamo grupnjak, brate, kad ga budu oteli. Daj krupnjak, bit će grupnjak. Slika je ovo, da. Dobro, sveće, pa je čovjek provalio da ima bradu, brkove i to, pa ti izbacio. Na vreme je primetio pa mi izbacio. Nije video kad sam se naslonio i onda kad sam seo... Da. Znaš, A je li to ono 2 tarife, ono kao... To? 2 tarife, da. 2 soma... Za 2 soma sve. Sve. A za soma, isto to ako nemaš 2 soma. Ista varijanta. Faktički dođe smo mi do kraja ove današnje emisije. Dakle, hvala Pixiju, hvala Zeki. Hvala naši vama. gosti. I hvala ovoj divnoj publici, stvarno. I divnoj publici. Mi obično u ovoj novoj sezoni već u drugoj. Već u drugoj epizodi. Znači, obično završavamo emisiju sa momentom dana. Ovaj put to je onaj crtež Putinov, kad je on crtao mačku od pozadi. Međutim, neki su to protumačili drugačije. Nekako je ispalo kako nije S planirao. time završavamo emisiju. Mi se vidimo sledeće nedelje. A vama hvala što ste došli. Hvala vam. To je bilo razgibavanje. Ćao! Svaka čast, nastavite. What is that we hear you shout out loud? Well, what Russian President Vladimir Putin is drawing is the backside of a cat. Not the front, the back. After completing this work of art on a digital whiteboard in a Siberian city school, he said to the students, "This is for you to remember me."